dan. Hvala. Dobrodošli. Ja sam Tamara Lukić iz Egide International, kuće koja je organizovala prvo javno obeležavanje Evropskog dana jezika u Beogradu. Na početku želim svima da vam se zahvalim, svim učesnicima, što ste prepoznali ovaj dan kao dan značajan za Beograd, značajan za vaše kuće, da ukažemo svim Beograđanima koji će nam se pridružiti danas na mogućnosti učenja stranih jezika u gradu. Evropski dan jezika je proglasio Savet Evrope 2001. godine i od tada se obeležava širom evropskih zemalja. Ponosni smo što ovo prvo javno obeležavanje Evropskog dana jezika u Beogradu, za koje smo dobili podršku Ministarstva prosvete i nauke kao i grada Beograda. Hvala Domu omladine Beograda što su nam dozvolili da obizvedemo u ovoj divnoj sali. Današnji program biće sastavljen od nastupa beogradskih srednjoškolaca koji će nam pokazati koliko dobro se već sada govore strani jezici u našem gradu. Njihovi nastupi će biti kolažnog tipa, nakon glavne najave sami će sebe predstavljati, prikazat će nam se plesom, dramskim nastupima, muzičkim. Hvala vam još jednom, ja bih želela da počnemo program. Za par minuta će nam se predstaviti učenici Filološke gimnazije. Hvala vam.